Ko nekad u osami sad prođe ulicom tvojom i stanem sam pod prozor tvoj. Zdravo svima, stigli smo u Zemun, nalazimo se ispred zgrade Novice Veličkovića, čekamo njega, nadamo se da se neće ljutiti što sam u crvenoj jakni. Sačekat ćemo Novicu pa ćemo da čujemo njegovu priču i da nas malo upozna sa svojim krajem kojim je ostao vjeran i evo i posle završetka košarkaške karijere. Gde si Novice? Pozdrav, kako si? Ostao si vjeran Zemunu? Jesam. Prođe komšnica. Jesam, pa ovo je. Sve sam probao nešto van, ali ne ide. Ipak si malo mijenjao lokaciju pa se vratio, da? Jesam, ali ovdje se najbolje osjećam. Ovdje mi je sve, roditi, familija, tako da. I ovdje dišam, što se kaže. Je li ima gužve kada ideš na treninge i prema gradu? Pa kad moram pređe most, uvijek je gužva, znaš. I uglavnom ga ne prelazim. Toku leta, naprimjer, ne znam da pređem jedno. Ali sad kad moram prijeti gazelu, na primjer, taj popodnevni trening zna da bude velika gužva i po sat vremena zna se ide do... Možda bolje biciklom? Pa, nisam neki vozač bicikla, iskreno. Se ne ljuti što sam u crvenom? Pa ne prija mi, ali ajde šta ćemo. Ajde da vidimo znamenitosti Zemuna. Ima da znam nisi tu, čekam kao u snu, mislim negde u... Daljini čućeš ti, te kišne kapi na oknima, zadnje suze dve, u očima zaboravljeni sni. I znaj, ko nekad u osami sad prođe ulicom tvojom i stanem sam pod prozor tvoj. Kažeš da je ovaj teren pun? Često se povede ta priča na igraju djeca basket kao nekad nisu na igralištima. Šta ti misliš o tome? Ja se stvarno, evo sad, kad imam djecu i kad pokušavam da ih odvedem u stranu da budu napolju, da jednostavno izmišljaju igre koje oni žele da ne znam, igramo između dve vatre po 3-4 sata. Mislim, ja ih gađam, ja još neki roditelji uvatimo tu, oni su presreći, stvarno. Mnogo mi je bolje to nego da su mi u kući uz tehniku koja je danas dostupna. Da i taj višak energije koje svako dete ima i, znaš, da jednostavno uveče kad dođu kući budu lepo umorni, da legnu, da spavaju, da sutradan opet traže da idu napolje, to je, meni je to satisfakcija. Znaš, kad uradiš takve stvari, onda ti znaš da si nešto uradio, znaš da si ostao, negde upamćen i ogromna satisfakcija. Pogotovo kad si mlađi, znaš, sve Ja isto kažem ovi stihovi, ja opet vraćam se na ono malo pre, znaš, uđem u utakmicu, bolje ja tebe da otkinem nego ti da probaš mene, znaš, i uvek sam išao u neku ekstremu što se tiče te borbenosti, gde često puta nisam ni svestan nekih stvari dok traje ta utakmica, ali eto, sigurno da kažem, nenormalno, mislim, tu, stvarno, satisfakcija koja u tom momentu, kad setim ko klinac, stvarno je značilo i kasnije sam stvarno i dobio, i pravili su ljudi, znaš, znače te stvari, stvarno da, kažem, pustim ja klincima ponekad, već su i oni naučili, znaš, da. Tako da, za mene veliko, sigurno. Šta bi rekao, šta je za tebe košarka? Život. Ukratko. Ukratko, da. Bio sam godinu dana bez
da kažeš da nisam bio u slačionici, da nisam učestvovao u nekim igračkim stvarima kad sam završio karijeru, jedva sam čekao da se vratim blizu košarke, to sad imam priliku u Megi, kako se zove, ali mi je bilo godinu dana, znači, gore-dole sam išao, znaš, pored, naravno, primarno mi je moja porodica i, ali, da kažem, negde moj, van svega toga mi je košarka, način života i da kažem, ono, volim je sigurno, ono, posle svoje porodice i familije, sigurno da mi je preokupacija broja. Ne možeš bez nje? Ne. Ti lutaš nekako klinac, hoćeš ovo, hoćeš ono, znaš, samo kad idi ovim putem, poslušaj me, znaš, pričam svima, ono, ja u teretani Milo je gura 160 benč, ja 50. I onda mi je, samo mi jednom rekao, dok ne gurneš kilažu 2x8, na primer, tu, taj svoj nekog, ne ideš gore. Ja sam to zadržao od njega 3-4 godine, 5. Znači, on išao do 200, ili tako? Mao, brate, to je... Sam molio Boga ne igram protiv njega, majke mi, brate. To, ta snaga je... I zanimljivo je bilo, na primer, dođem u Megu. Sad sam ja... Znaš, kao ti si frajer neki, i ja i on mi kaže, ajmo ja na jedan, ti ja. Znaš, sad vidi veliki rizik izgubiti taj basket. Izgubio sam ga. A kojim ti gledaju, jel? Ma da, njegde je Kijeva prva godina, da je trener. Ma kak, ta snaga, to kad te udari u grudi, ono, pritom ja sam uvijek volao da junački primim taj udarac, što se kaže, ma kak. To, gledaš da se spasiš iz tog udarca, samo da kako ćeš, ta panika koja te obuzda, ta njegova snaga, to je nešto neopisivo. Sad sam gledao neke treninge tamo u Golden State-u, pa kako radi sa centrima, ne mogu ni jedno da ga pomeri. Ne može ga pomeriš. I tako će biti i za 15 godina. To je jednostavno, taj čovjek je toliko, kao i Nikola Peković, to su tako dva jaka čovjeka da šta god, znaš, mislim. Kad udari ramenom, to stvarno nije svejedno. Ovo borba za skok u napadu, ne pitaš se ništa. Ne pitaš se, još ja tad, 18 godina, na primjer, ti sa njim. Ali ne dam, boriš se ono i napreduješ kroz to. I napreduješ. Znam da je... Da on 80 poena na treningu, lupan sad. Niko to ne broji, ali da. Tako je. Ali ja da mu smanju na 75, pa sam top. Novice, od ove sezone jedna nova uloga za tebe, evo, posle igračke karijere dobio si jednu ulogu, ostao si u košarci, kako ti izgleda sve ovo ove sezone, jesi li se snašao ili se još uhodavaš? Pa dobro, sigurno da za mene nešto novo posle igračke karijere, želja mi je bila da budem blizu terena i mislim da mi je ova neka uloga gde sam stvarno na terenu i gde imam komunikaciju sa trenerima, blizu igrača, tako da sviđa mi se za sad. Uhodavam se sigurno da ono što mi je za sad fascinantno je da ne vidim ni blizu stvari što sam ja video koji igrač na terenu, taktičke stvari, sad što se tiče neke stručnog dela, sve polako ulazim u što. Ti sigurno neko od koga ovi klinci mogu da uče, kako ti izgleda ta saradnja s njima? Pa dobro, mislim, stvarno ja se trudim ovako da svoje neko, pošto sam svež, što se tiče igranja košarke i trudim se da im dam neki savjet, da im pomognem koliko ja mogu, što se tiče te neke igračke strane, da ukažem gde mogu, tako da sigurno da mi još uvijek prija
kad pričamo o igračkim stvarima sa njima. Šta bi rekao Megi, klub koji proizvodi najviše NBA igrača iz Evrope u poslednjih 10 godina? Pa dobro, sigurno jedna vrhunska organizacija i dosta mladih igrača i na tome je akcenat. Tako da ja sam i bio igrač. U jednom periodu svoje karijere sam igrao u Megi. Tada su isto bili klinci oko mene, mada ja nisam bio toliko mator. Sad je Kada je Varda bio stariji od tebe, recimo. Pa, Varda, ali bilo je i Danga, i Vasa, i Joka, i svi ti momci su bili, da kažem, oko mene, ali taj klub se mnogo uzdigao od tog momenta. Promocija sportskog duha i pravih životnih vrijednosti ono je što u svom društveno-odgovornom poslovanju promoviše kompanija Emtel. Dokazani su iskreni prijatelji najvećih i najvažnijih sportskih događaja. Uz njihovu podršku ove godine su između ostalog održane 12. sportske igre mladih, koje su kroz sportska dešavanja i fair play takmičenja okupile više od 900 dječaka i djevojčica iz cijele zemlje. Tradicionalno su i ove godine bili uz plivače na 13. po redu međunarodnom plivačkom mitingu, ali i uz male olimpijske igre Republike Srpske. Znajući da nagradi talenat, zalaganje i vrijedan rad, kompanija Emtel stala je uz mladu tenisku Nadu Marka Maksimovića, koji ove godine niže uspjehe na teniskim terenima. Povodom velikog jubileja Teniskog saveza Republike Srpske, proslave 30 godina postojanja i uspješnog rada, generalnoj direktorki kompanije Emtel Jeleni Trivan uručen je zlatni grb Teniskog saveza Republike Srpske kao izraz zahvalnosti za prijateljstvo koje ova kompanija pruža tenisu Republici Srpskoj već punih 20 godina, nesebičnom podrškom održavanju ATP Challengera, čije održavanje je kompanija Emtel kao generalni sponsor podržala i ove godine. Nastavljeno je i tradicionalno prijateljstvo Kajak Kanu kluba Vrbas i kompanije Emtel podrškom Europskom prvenstvu u kajaku i kanu na divljim vodama za juniore i mlađe seniore. Novim sponzorskim ugovorima na prsima rukometaša i fudbalera, borca i gokeja, ali i mnogih drugih sportista i dalje će ponosno stajati logo Emtela, a Nemanja Majdov, naš proslavljeni džudista, uz Emtel će obarati svoje nove sportske rekorde. Zasluga za ulaganje u sport protekle sedmice kompanije Emtel došla je od Fudbalskog saveza Republike Srpske, kada je na Svečanoj akademiji povodom 30 godina postojanja direktorki ove kompanije Jeleni Trivan uručeno veliko priznanje Zlatni grb Fudbalskog saveza Republike Srpske. Ulaganjem u sport, humanitarni rad, u rekonstrukciju sportskih dvorana, školskih igrališta i talentovanih i vrijednih sportista, kompanija Emtel dokazala da je iskreni prijatelj svima onima kojima je potrebna podrška. Kompanija Williams je osnovana 2004. godine sa sjedištem u Banjoj Luci, čija je osnovna djelatnost organizovanje sportskog klađenja. Danas je ova kompanija prerasla u jednu od vodećih kompanija u oblasti priređivanja igara na sreću u regionu. Williams na teritoriji Republike Srpske ima oko 120 uplatnih mjesta i oko 300 zaposlenih radnika. Ova kompanija poznata je po tome što izdvaja velike iznose novčanih sredstava za sport u Bosni i Hercegovini. Se još igra? Pa borba je. Nije, mislim, vidi, treba budeš realan, ja zdravstveno nisam mogu više. Ja da sam mogao zdravstveno, ja bi igrao još 5 godina. Mislim, volao bi da igram još 5 godina, ali jednostavno, ja više nisam mogu od bolova i svega. Jednu stvar koju sebi ne mogu sada da odmijem, nemam bolove. I živim ga normalno i super mi je i s te strane mi se košarka ne igra. Ali ne mogu ni da budem daleko od nje. Moram bude tu i to mi je bilo u glavi. Samo da mi je tu, da pričam sa ljudima iz košarke. To je neki moj život. Ja volim da sednem sa... Pričam o košarci. Ja volim pričam o košarci. Da. Meni se priča o košarci. Ja nisam jedan onih, daj nemoj basket. Mnogi ne vole, kao nemoj da mi spominje. Ma ja volim pričam o košarci. Volim da vidim šta je neko drugi video. Skoro smo se nešto zezali. Ja uvatio loptu, nešto pokazio im. Ja došao kući, lego i sanjam. Sanjam, vraćam se, patike, budim se, preznojio se, razumeš? Ali, znaš, i onda kažem, ja bi, ali stvarno, ne da sam daleko, nego ne znam da bi mogo sa istrčim da mi ne odreaguje nešto na telu, jednostavno.
realnost je, kao u mom slučaju, totalna kontra. Ne odem ni, ne igram ni, ni basket protiv, ono lupam sad skupimo da igramo basket. Ne igram, me strah, brate. Živim bez bolova. Nedavno jedan tvoj bivši saigrač, momak koji je tebe dosta učio, Nikola Jokić, rekao da si mu ti bio idol. Sad to je jedna jako snažna rečenica i kada ti kaže najbolji košarkaš na svijetu i vjerovatno najbolji naš igrač svih vremena, šta to za tebe znači? Srežio već sada. Pa i mislim, to stvarno, ne, prijelo mi je kad sam čuo, ljudi mi šalju. Nidža je stvarno dosegao neke, pa ne neke, nego najviše stvari u košarci, u tom NBA-u je najbolji igrač već dve godine za redom. Moj taj povratak u Srbiju posle Real Madrida, ja sam se vratio u Megu, gde sad i radim. I u tom nekom momentu mi je stvarno pomoglo, jer sam doživio povredu dede, stvarno nisam znao da ću moći, neću moći da igram više košarku i stvarno je bilo mnogo klinaca koji su bili tu i svi su mi dragi. Mnogo njih je napravilo lepe karijere, krenuši do Joke, Vase, Dange, Krstić Mali, tako da prave neke karijere, svi su na nekim različitim nivoima, ali negde što je meni bilo tad, ja nisam lagan ko saigrač i stvarno sam možda nekad i bio pregrub kroz celu karijeru prema, ali jednostavno, znaš, drago mi je da vole košarku. Drago mi je da vole košarku i te godine kad su oni bili sa mnom, to jest, mogu ja kažem ja s njima, ajde. Dakle, ja sam imao tad 25-6 godina, stvarno je delovalo kod imam 30. Kod imam 30, da im pomogneš, da ih usmiriš u neku ruku, da im pokažeš način. Iako sam se ja mučio fizički, pogotovo taj prvi put moj u Megi, ja sam dva put bio, sam otišao bio u Bamber pa sam se vratio. Ja sam stvarno gledao da dam svoj maks na svim utakmicama, izborila se ABA Liga tad, što je, mislim da je svima njima značilo i stvarno Nikola je i tad kad je došao pokazivao neke stvari s kojim se rodiš, koje jednostavno imaš u sebi i ne znam koliko se često takvi igrači rađaju gde od banalnih stvari gde on dođe kao 17-18 godina i protiv jednog Ratka Varde na treningu koji je za njega prejak u tom momentu, on može da igra. On može da igra i učestvuje u igri na jedan perfektan način, osjeća igru. Ja opet kažem, njegov taj osjećaj u toj desnoj ruci je savršenstvo. Gde on sa svim šutima koji uzima, ja skoro sam se zezao. Ja mislim da on, kad je primi negde blizu koša, ja uvek mislim da će da ju ubaci. To je neki osjećaj koji ti stvaraju vrhunski igrači, tako da mu želim ja sad što mu želim je da osvoji taj NBA prsten. Beograde, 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 svi vole tvoje raspevane ulice. Beograde, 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 sa nama i u nama živiš ti. Za tebe ko da stoji vreme. Kad bi morao da igraš basket na život ili smrt, koja dva igrača bi uzeo sa sobom? Pa nek bude TNT, brate. Ovo je jedan da šutira, ovo je jedan da razmišlja, ja ću ostalo. A svi ste tu na dva metra i ne može niko ni da vas brani, a vi sve možete. Pa, brate, ovo nemaš i jedan, drugi razmišlja za obojicu, a ja ću ono, što se kaže, da bijem ako treba. Kakvi ste sad, pretpostavljam da se čujete, da ste ostali prijatelji, znaš da to ljude zanima sigurno. Pa jesmo, tu smo, ono, u suštini. Tepa je bio sinoć na utakmici. Tepa je tu stalno, Tu smo, brate. Držimo se, što se kaže, i ne znam, i Luka Bogdanović je tu, i znaš, svi smo, znaš, Micov,
Vicko isto bio s nama jedan da. Kratak, ali je bio tu, znaš. Ovaj, ima nas, se kaj prepozna se, ono, pričamo često i o košarci, i o svim stvarima što se dešavaju oko košarke, tako da ostanu prijateljstva, sigurno da, da znaš, ti preživiš sa svojim saigračem i dobro i nije daleko od toga da je bajno. Znaš, zakačiš se na treningu sa nekim ko ti najbolji drug. Znaš, to ne biraš, brate. Znaš, svi misle kao, znaš, ma kakvi, brate. Znaš, treba, ja kad ne gledam koga, kome ja pravim jaku blokadu, da li pravim tepi ili, znaš, svi smo mi saigre, svi smo isti, brate, svi idemo na piće, svi se družimo. Znaš, te neke stvari koje uspeš da ta mnogo, mislim, u hemiju ja stvarno mnogo verujem i meni ona, znaš, neke prelepe stvari su to bile. Jedan pozove na kafu, stvori se nas 10. Znaš, uće neko na kafu i kao gde sedimo tu, nas 10. Niko ne ide kući, brate. Idemo, 4 sata smo trenirali pre toga i šutirali zajedno i umorni smo, ama kako. Ajmo sedmo. Beograde, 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 svi vole tvoje raspevane ulice. Beograde, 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 sa nama i u nama živiš ti. Taj tvoj karakter fajterski, jel se on gradio, jel se vremenom nadograđivao, da li ti je neko bio motivacija pa te usmjeravao u tom pravcu ili jednostavno to urođeno, to sve u tebi? Šta misliš o tome? Pa znaš kako, mislim, dosta stvari vučeš od sigurno od kuće i ovaj... Prvo moji, mislim moji, pričam o svojim roditeljima koji su veliki radnici i ovaj, i u familiji, ovaj, sve što, mislim, ja sam bio ubeđen da na primjer, moj otac nema slobodan dan. Nikad, jer uvijek nađe sebi nešto i ja ga nisam negde voleo kao, mislim, na slobodne dane, kad sam bio mlađi. Ja sam na ulici toliko do sada bio tandrčan s tom loptom, verovatno svima smetam u okolini, ovaj, ali... Ne znam, jednostavno nisam volio da gubim, to me je toliko smetalo da, znaš ono, na kraju kad sam negde i došao do, da se vidi da ja mogu da igram košarku, jer izgube se, znaš, neko je akcelerant, pa je prejak, pa je ovako onaka, pa dominira u nekim mlađim kategorijama. To sam prošao, ja sam bio mnogo slabiji. To sam te gledao kod Mileta kad si pričao. Da, sam bio mnogo slabiji fizički, ono, baš sam bio mršav, što se kaže. Ovaj, ali sam svoje prerasao jako brzo. Svoje drugove iz kraja i onda mi oni dosadni, znaš, mislim dosadni. Nije zanimljivo da igraš protiv njega. Dobijem te, znaš, prebijem te, ne znam šta na basketu. Tražio sam stalno starije. Sad stariji, znaš, sad si ti njima dosadan malo dok ti... Ja ne provolim njegove cake, pa ga dobijem jednome, onda krećemo, ovaj, što se kaže, pa me zovu na baskete, pa idem s njima. Mislim, ovdje su basketi bili stvarno rizični ponekad, ono, nije bilo da, znaš, čekaš, pa faul nije faule, sad jedan kraj, drugi kraj, gde smeš u drugom kraju ovaj da ispadne, da se povuko nama, pa mislim, ali hoću ti kažem, ako me pitaš da li se gradilo, vjerojatno jeste vremenom. I ovaj, taj moj karakter, stvarno ne volim da gubim. Rekao si jednu riječ, opsjednutost, to je Kobe Bryant često koristio kada je govorio o svom odnosu prema košarci. Jesi ti košarkaški štreber kada pričaš o toj pripremi? Jesam. Jesi? Pa misli štreber, da kažem da... Mene je neki strah, ako se to zove strah, ne znam, ja ga tako zovem celu karijeru, ali strah od toga da budem... Da dođem na nešto nespreman ili da mene neko pominje za nešto što, ovaj, što se podrazumeva negde. Meni je to bilo, znaš, onda se uvek i ti skautinzi, stvarno ovaj, sam uvek gledao da budem spreman i mislim, cela moja generacija je slično razmišljala, ali da kažem da mi ovaj, volao sam uvek da budem taj koga neće niko pominjati, znaš, da ne budem, jer ovaj, kad se nađem u nekoj situaciji koja, gde nisam, jako se osjećam nekomforno, ovaj, i
to sam gledao stvarno da izbjegam. Pismo mlađem sebi. Pismo mlađem sebi. Sad eto, u suštini ajde kažem mlađi Novica je više voleo fudbal kad je bio tih nekih 7, 8, 9, 10 godina je da... Ajde, napisao bi roditelj. Napisao nekim roditeljima pismo da dete treba samo da odabere sport. Jel, najbitnije je da nešto zavoliš i da sigurno s time kad tu ljubav osjetiš, bilo to ili karate, ja sam išao i na karate i na plivanje, što je bilo fantastično. I svirao sam harmoniku, išao sam u muzičku školu. Hoću kažem, prvo što sam ja odabrao je bila košarka, da sam ja odabrao sport i zavoleo sam i uspeo sam sigurno da mlađem sebi, pa možda bi mu zamerio samo da možda bi mu rekao samo da kad nešto zaboli treba sedne, da treba da što se kaže odboluje to da bi bio eto, zbog sutra, jel? Zbog nečeg sutra, da jednostavno ne ide preko te neke granice i da ja sebi ne mogu da zamerim ništa drugo. Dao sam uvek maksimum. Pošteno sam se bavio tim.